Bok, ljudi, ja sam Marko, dobrodošli nazad na moj kanal. Danas je tu Emica. Yeah! Ljubica. Danas ćemo snimat... Makeup roulette. Ema će vam objasniti, ona voli objašnjavati da će sve slagat, sve organizator. Evo Ema, prepuštam ti riječ. Makeup roulette se igra tako da imamo za svaki korak u šminkanju papiriće koje ćemo izvlačiti iz čašice i imamo izazove kako ćemo nanositi taj proizvod, hoćemo li ga uopće nanijeti ili slično. Tako da možemo početi, izgledat ćemo kao klauni uglavnom. A ja bi skinja tu. Ovo je tek jednom korištena. To sam... Prva stvar... Ne, ja evo, već sam krenut. Ja moram nanosit prstima. Ja moram uzet krivu nijansu. Hoćeš, nećeš Armani? Čudo da diva neće nešto skuplje. Armani, samo skupo, samo keš. Ja moram, ja ću koristit pretaman puder. Ja mi dobro nijansa. Super, nije nijansa. Prvi naranča. Da, pa kažem. I kako je sad ovo, isto šta ovo smrdi na kemiju? Ima jedno pitanje. Za koga? Za tebe. Šta misliš o muškarcima koji se šminkaju? Pa... Malo si tiha. Da. Pa prvo se mogu sjetiti Jamesa. Hi sisters! Cool mi je to. Ko u kokoše. Ajme, fuj! Vidi, vidi! Imaš jako suhu kožu. Ajde se stavim preko kapaka. Moje mišljenje je da ako to stvarno voliš da mi je to super, zapravo koga briga, nek radi ko šta god hoće. Ja sam gotov. Ja. Imaš li ti koje pitanje za mene? Da. Koliko puta do sad ste u životu šminkala? Ja sam uvijek kod dite bija Barbika u maškarama. Ma dobro, ne. A, kao da sam se ja tijena šminkat. Nikad. Ono kad smo probali snimat s tebom video, baš nema nja neke te porive da se šminkam. Porive. Porbe. Gle, mene narančasta. Next! Odgaćeli pa sve, opraće se 100%. Na kakvu pude? Nanesi samo s četkicom. Ne! A koji ću ja dobiti? Rekao sam da ću ja dobiti sve dobro. Znaš kaj sam ja dobila? Nanesi pretaman. Znači... Uglješa će biti. Ja sam pisala kaj najgore. Me ovo ima 300 komplikacija. Uff, super. Indijanac. By the way, pogledaj moju boju korektora. Ajme. Ajmo ovaki čukino onda. Je, znači zamisli se usuditi izaći iz zgrade na šminkan. Ne bi, boga nema. Ona vidi ove prištine šta se sprema, vidi kako je crvena. Ja gotov. Imamo idući izazov, za šta iduće? Za puder u kamenu. Puder u kamenu umjesto rumenilo. Yes. Ja moram rumenilo nositi. Ja ću biti crven ko rak. Ma jel ti znaš šta ti trebaš raditi? Prim tranđa, onako svjetske klase. Da. Ja sam gotov. Iako da sam iz sunčarca došla. Dobre mi fore postaju. Dalje nam je na redu bronzerčić. Ja sam dobila, stavi ga previše. Jebim te život. Ja sam dobila da moram beauty blenderom ga nanijet. Malo tresim. Meni sramote šta ja radim od svog života. Ja se držim. E, ovdje kose da nadodan. E, znaš li to smanjuje efekt? Smanjuje, ali sad izgleda kao da sam u blato se uvalja. Trebaš lijepo razblendat. Super mi ovo izgleda. Prvo treba na psihijatriju, mogu bi kod tvog brata, jer vidi šta radim u subotu, se, znači, subota, Ema je dobila neki napadaj. Dakle, subota, 7 popodne, ja i Ema, odnosno Ema i ja snimamo video, di se ja šminkam. Ali di si ti sami bronzer? Di? Pa zato ne ide tu. A pogledaj ti je, treba ti tu bit. Eto ga. Mi smo biseri iz vlata. U grudima vatra. Ajme meni. Komentirajte dolje ako želite video gdje ja šminkam stvarno lijepo, onak profesionalno Marka. I ja to želim isto. Neću ni staviti ovo video, samo ćemo to snimiti. Znam, zaboravio sam. E, dobro. Jojo. Izuzet pa dobro. Pa dobro izgleda. Uživa da izgleda na kameru.
malo jebiti, dobro je izgleda. Neko bi se mogao zezniti jesam li muško ili žensko. Fuck, ne. Dalje. Dalje. Koristi highlighter. Ona ne si normalno, rumenilo je sad na redu poslije bronzera. Ajma, i poslije opet dolazi highlighter. Kako meni brada i brkovi rastu. Muškarčina je pol. Znači, samo kad mi ovo tata bude gleda. Tata... Bog tata. Tata, znate da vas voli. Jako. Ema je probila uši danas. Jeeeee! Dalje. Dalje. Meni je ovo jako teško na licu. Ajme meni na šta ja liči. Šta su obrve? Nacrtaj crvenom olovku. Pa kaj se meni obrva mora biti crvena? Uuuu, definitivno k***na izgleda nakon ovog videa. Ja sam dobila da moram crnom nacrtati, tako da... Ajde da se ne gledamo sada, sada bude iznenađenje. Ajme, znaš kako će ja izgledati? Jedna je gotova. Ajme, a kak ja izgledam? Gotov sam. Ajme, meni. Jedva čekam čita komentare ovog videa. Sad. Dobro, Ema, tebi to stoji. Dobro mu stoji. Uf, odvratni su ti opet. Odvratno je, stvarno je ružno. Tako, idemo dalje. Koristi samo šarene. A ne! Za šta, za oči? Šta si ti dobila? To moram samo crno. Yes. A mene sve tamno danas, šta je ovo? Kako zatvoriš oko i da ti bude da vidiš? Ovak. Sad cura pozvala poruku. Zamisli kako će ovo izgledat kad ja budem došla tražit malo ozbiljniji posal. Zapravo ne, ja ću bit nekome posal. Uff, koja sam mačka. Ja sam crna mačkica. A, ja sam zla vještica. Srce nije plastika. Imam crne šljokice, gledaj ih. Samo na načastu sjenilo, nemam ni za rumenilo. I samo trepavice. Fake. Ja te beauty blogerica mala pala. Ema, znaš kakva ona mora bit slika za Instagram? Da, Anastasija. Ajme, živote, robio. A stvarno, panen indijanac, Ema. Ti si mi krivu četkicu dala. Ma kaj si lud? Evo nas, sjenilo je tu. Bože sačuvaj, evo, bože. Oslobodi me, bože. Znači, Kristofere i Kolumbo. Zemlje, otvori se. Dalje. Tuš. Nemoj staviti, super! Nanesi debelo. No dosta ovo debelo. A je, nije Ema, daj malo ovdje deblje. Ajde drugo. Znaš i kako je ovo teško? Da si bar ti dobio ovo. Teško. Ema, da bi mene trebalo biti sram. Evo, preslikalo mi se sad sve. Mogli bi im ispričat po naš jedan životni problem. Previše novaca trošim. A stvarno, ja puno para trošim i to na gluparije, na gluparije. Zato što je meni nije žao dat. Ja u Zaru, ako ja vidim 4 majice koje sam lijepa, ja ću kupit ako imam novaca za to. I, kak ja izgledam, Marko. Super ti je, Ema. Znaš kako mi kruli drob? Čujem. Čuješ? Ko da priča sa mnom. Kylie imaš, Ema! Je to fake Kylie? Ne, prava. Ja bi Kylie stavio. Prvi drob Kylie sa 350 kuna, mamo je njezino. Dva ova? Jedan. Molim. Dalje. Znači, samo na gornje stavljaš maskaru. Super. Ja ne smijem uvijek te trepavice. Samo skupa. Aha. Važi. Važi. No što, se tebi one tako, Ema, prošire? Sad ćemo... Amo usta. Ruž. Daj mi... Ajde. Jo, imam ti jedan jako dobar svjetli. Mogu bi ovaj. Idemo, sister Kylie. Isuse Bože! Pojavi ga. Ema, ti si ispala gotičarka. Sama ti sase uz tu jaketu. Ovo je suvo. Suvo. Vaš zadatak je u komentarima napisat ko se bolje našminka. Sad ćete dobiti onaj close up. Uživajte, hvala vam što ste gledali ovaj video. Emu potražite definitivno na njenom kanalu jer nije ovakva inače. Yeah.
su bla bla, uglavnom po... Čekaj, nisam ne pozvučim, kod nas ne obrazujem. Ja!